Folklorna tradicija nešto je što se neguje godinama i prenosi generacijama. Ukoliko želite da postanete deo folklornog ansambla ili Narodnog tamburaškog orkestra Kulturno-umetničkog društva Sonje Marinković, upravo u nastavku ćete saznati na koji način to možete da učinite. Naša Ana Mudrinić nalazi se u tom Kulturno-umetničkom društvu i donosi nam sve detalje. Ana, dobro jutro. Još jednom, evo, imaš prostor, minute, reci nam sve detalje o Kulturno-umetničkom društvu. Senka Milenko, dobro jutro i vama još jednom. I evo, pravo je vreme da oteramo ovu kišu i oblake nekim drugim razigranim temama. Upravo folklor i tradicija nešto je što treba da se neguje i čuva i kroz generacije. To upravo savršeno rade ovde u Kulturno-umetničkom društvu Sonja Marinković, a svi zainteresovani imaće priliku da im se pridruže ukoliko žele da nauče, savladaju ili da se prisete nekih davnih folklornih koraka. O svemu više i o audiciji i o samom pristupu Kulturno-umetničkom društvu, kao i o njihovim nekim budućim turnejama i povratku u realan svet nakon, da kažemo, više od godinu dana pauze sa umetničkim rukovodiocem Lazarom Brkićem. Lazo, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledalcima Radio televizije Vojvodina, posebno Senke Krilet u studiju. Hvala. Da, evo, dakle, Kulturno-umetničko društvo Sonja Marinković sledeće godine slavi 60 godina postojanja, veliki broj koncerata, članova ansambla, jednog, drugog učesnika, mnogo uspomena i svega. Kako bismo mogli da opišemo u nekoliko reči i da sumiramo? Vrlo je teško, ali hajde da nekako pokušamo. Pa Sonja Marinković, kako ste rekli, sledeće godine slavi 60 godina. Osnovana je ovde na Univerzitetu u Novom Sadu. Mi smo akademsko kulturničko društvo. Naš osnivač je Univerzitet u Novom Sadu i negde kada je osnivan univerzitet, 62. godine je osnovana i studenti su osnovali društvo gde bi mogli da neguju svoju tradiciju, svoju kulturu, da se izražavaju umetnički, tako da je taj pokret je krenuo 62. godine i razvijao se, evo sad sledeće godine slavimo 60 godina, pripremamo velike programe, znači za celu godinu baš obeležimo slavljenički nizom nastupa i u gradu Novom Sadu i po celoj Republici Srbiji, a da probamo i da odemo u inostranstvo. Nadam se da će nam ova situacija dozvoliti da sve te naše planove koje smo zamislili i realizujemo. Ne sumnjam da će biti tako i veselo. Evo, naši gledalci trenutno imaju priliku da vide kako izgleda jedna od vaših proba. Kod vas, eto, s obzirom na to da ste akademsko kulturno-umetničko društvo, dolaze i mnogi studenti kada upišu fakultete ovde u Novom Sadu, a imali su nekako naviku da igraju u svojim rodnim mestima. Sada upravo je situacija kada oni dolaze, oktobar mesec, te je upis i novih članova u toku. Kada je audicija, kada svi mladi zainteresovani, ali i oni koji žele da se priključe starijim izvođačkim ansamblima mogu da dođu? Pa audiciju organizujemo 12. oktobra, znači sledeće nedelje, utorak, u 20:30 ovde u prostorijama Sonje. Svi zainteresovani mogu da se jave u toku radnog vremena ovde u prostorijama Sonje, da se upišu. Ako ne stignu to, neka dođu direktno na audiciju, mi ćemo ih upisati i tako dalje. Moram odmah da kažem, jeste da to zvuči audicija, nekako mi smo suviše, malo smo blagi, nismo toliko strogi. Važno je da vidimo, da čujemo gde su igrali, koliko su igrali, malo da vidimo šta znaju, da čujemo kako peva, zato što je kod nas u ansamblu je važno, mi smo svi igrači i pevači. Tako da to radimo višeglasno pevanje, negujemo narodno pevanje, tradicijsko pevanje, uz sve naše koreografije se pevaju višeglasno, što je izuzetno teško za igrače, znamo da i horovi pevaju višeglasno, ali stoje, a mi još usput moramo i da igramo i to zahteva posebno fizičku spremu i posebno vežbanje glasa i svega toga, tako da evo pozivamo sve koji hoće 12. oktobra u utorak u 20:30 ovde u prostorijama Sonje Marinković. Moram da kažem, ko zakasni i ne stigne na audiciju, može da dođe i posle audicije, se javi, da se upiše i tako dalje, ali ovo je negde da se mi upoznamo, da se naši novi članovi upoznaju sa nama, mi sa njima i da
nadam se, nastavimo saradnju. Tako je, da međusobno kreirate te lepe zajedničke puteve, tako se uspomene najlepše i stvaraju. Evo, pauza neka koja je zaustavila svet, praktično uticala je svakako najviše na kulturu i na sve te momente druženja, pogotovo kada su u pitanju te folklorne igre i nešto što zahteva blizinu, prisnost na neki način i sve. Šta je u planu za društvo dalje? Da li se planiraju neki koncerti, neka druženja ovako? Da, imamo u planu, kao što sam rekao, 60 godina, imamo u planu i sada neke nastupe do Nove godine. Znači, nije samo, mi se spremamo sada, 24. oktobra će biti Festival muzičkih društva Vojvodine, gde je Sonja Marinković kao društvo osvojila mnoga zlatne plakete i uvek jedna od društva koja osvaja prva mesta uvek na tim. Ove godine to sam se Savez je organizovao festival, ponovo bit će revijalnog karaktera, tako da mi je to prvi nastup 24. oktobra, to je Festival muzičkih društava u Rumi, pokrajinsko takmičenje. Posle toga imamo neko putovanje za Republiku Srpsku u mesto Šipovo, u decembru isto planiramo nešto tako, a kažemo sledeće godine 60 godina Sonje, plus toga znamo da je Novi Sad predstavnica kulture, tako da Sonja Marinković ima i tu učešće, znači i u organizaciji i u nekim nastupima, bit će to, što smo se dogovorili sa fondacijom, Noć kudova, nešto po sistemu Noći muzeja. Tako da će sva kulturno-umetnička društva, ne samo Sonja Marinković, nego i druga društva u Novom Sadu imati učešće u tim projektima koji se zove Noć kudova, to će trajati jedno nedelju dana, bit će kudova koje će igrati po raznim mestima, naša vrata od Sonja će biti otvorena, tako da naši sugrađani mogu da dođu, da gledaju našu probu, da vide, znači neka vrsta javnih proba, da vide kako mi to radimo na same probi, znači kad nije koncert bez nošnje, kad se spremamo, kada vraćamo i to je to. Hvala vam najlepše što ste nas ugostili, evo uveli u čitavu ovu priču. Nadamo se i velikom broju mladih da će doći i da će vam se pridružiti i da zajedno stvaramo neke nove i lepe korake na scenama širom Srbije, a i sveta. Hvala još jednom. Hvala i vama. Eto, dakle, čuli ste i našeg Lazara Brkića ispred Kulturno-umetničkog društva, Akademskog kulturno-umetničkog društva Sonja Marinković. Dakle, audicije za sve zainteresovane, pogotovo, evo da kažemo, studente koji dolaze u Novi Sad, koji su igrali u svojim rodnim mestima i koji vole da neguju tradiciju na taj način. Sonja Marinković vas čeka 12. oktobra audicija, tako da možete, tokom njihovog radnog vremena, možete sve da pronađete na stranici Facebook, da se prijavite, dođete i da postanete deo ove jedne lepe, velike umetničke priče i godinama kasnije prepričavate nekima i od svojih generacija, a što je najvažnije, čitavu tu priču živite na sceni. Ovom pričom iz kulture, iz Akademskog kulturno-umetničkog društva Sonja Marinković odjavljuje se novosadska dežurna ekipa za ovo jutro. Obavezno ponesite kišobrane, dobro se obucite toplo i na svojstven način provedite ovaj kišan dan. Toliko. Studio. Hvala, Ana, na svim informacijama. Hvala tebi i tvom sagovorniku. Da, zaista zainteresovao, da. Idem dalje. Evo, ovako ćemo neke korake osnovne možemo da znamo. Milenko zna, on je nije kod Lazara vežbao, ali zna, mogu bi da se priključi tamo. Ali evo i Senka će sa mnom. Evo, i onda ćemo tako zajedno da dođemo. Ja više za maramicu. I onda će maramicu vrtiti, a ja ću to korake i novi smo članovi Kulturno-umetničkog društva. Hvala, Ana, na svim informacijama i pozdrav tebi i tvom sagovorniku.